Psalam 63. Usliši, Bože, glas moj, kada ti se molim, od straha neprijatelja izbavi dušu moju. Pokrio si me od bune zlobnika i mnoštva delatnika nepravde, koji naoštriše kao mač jezike svoje, zategnuše luk svoj, stvar gorku, da ustrele u skrivenosti neporočnog, iznenada streljaju u njega i ne plaše se. Utvrdiše sebi reč zlu, kazivahu da sakriju zamku, rekoše, ko će ih videti? Ispitivaše bezakonje i istrošiše se ispitujući istraživanja. Pristupi čovjek i srce duboko i uzvisit će se Bog. Strela dečija postaše udarci njihovi i iznemogoše u njima jezici njihovi. Smutiše se svi koji ih gledaju i uplaši se svaki čovjek i objaviše dela Božija i tvorevine njegove razumeše. Uzveselit će se pravednik u Gospodu i uzdaće se u njega i pohvalit će se svi pravi srcem. Uzveselit će se pravednik u Gospodu i uzdaće se u njega i pohvalit će se svi pravi srcem.